Božidarka Vidaković, naša sagovornica koja je diplomirani filozof, a koja se 40 godina bavi travkama. Da, pa bavim se dosta dugo, 40 godina sigurno, možda i više. Ono, ne znam tačno, ali manje nije. Prvo sam počela sa kozmetikom. Ja sam imala nešto bubuljičevo lice, neki godine sam otprilike od 24 do 28. I stvarno nisam mogla to da rešim. Išla sam u Avalsku, išla sam u Višegradsku. Nisam to rešila. E sad kad pomislim ono i kad gledam unazad, možda je to i dobro. Jer da sam rešila, možda mi nikad ne bi palo na pamet da nešto radimo na tu temu. Tako da sam prvo sam kozmetiku napravila i ja sam sebi rešila i posle ono u okruženju, kogod je ima tako nešto, jel kažem, hoćeš, hoću. I ljudi su stvarno rešavali problem. I jedna snaja moja isto tih godina imala bubuljice. Kažem ja, hoćeš ovu kozmetiku, ja sam sebi rešila. Ja, o tetka, ja ide kod kozmetičara. Tek se ona udala za mog brata, sina. Kaže, ja moram sve po propisu, ne mogu to. Stvarno, izvini, tetka, ali ne smijem stvarno. I dobro, čutim ja. I sad bila neka prilika, bile su dve snaje nešto, bila neka prilika. Ja poklonim kozmetiku jednoj i drugoj. I sad ova mi nije ništa rekla, a ova koja je imala bubuljice kaže ovako, tetka, pa šta ljudi plasiraju, ti to ne znaš da plasiraš. Ja stvarno tek onda zatražim odobrenje i dobijem naravno odobrenje. E tako, to je, kažem, bio početak neki. To je stvarno odavno. Ja tu kozmetiku koristim godinama. To je jednostavno zdrava kozmetika, prirodna, a djeluje dvojako. Ako neko ima problem, recimo neke anomalije po licu, to se reši, pogotovo bubuljice. Nema tih bubuljica koje za mjesec dana neće da se smaknu. Znači bubuljice, mitiseri malo treba duže, onda rošavosti od ožiljci, to treba malo još duže. Normalno površinski se izgube, a duboki se ublaže. Tako da tu kozmetiku mogu svi da koriste. Vrlo je zdrava i bolje se zdravom kozmetikom negovati. Znači, ako neko nema problema, ja je mažem godinama, ja od tada više nemam problema, ali je mažem godinama. Tako da, eto, meni je punih 75 godina i to da kažem. Tako da, što se tiče kozmetike, to bi bilo to. Da li je teško raditi sa travkama? Kako vi nađete tu pravu formulu da će neke travke da deluju na nešto, pa znate što, a na nešto da neće? Ništa, ja baš nisam tek tako. Sve sam ja to proučavala. Koja travka kako djeluje i tako dalje. I neke razne knjige, ovo ono, koristila sam i tako. A što se tiče kozmetike, prvo, taj prvi početni moment, imala sam prijateljicu, ona je studirala farmaciju. Ona je bila pri kraju. Ja se njoj žalim, Žana, Makedonka jedna Žana, fina jedna devojka bila. I sa njom sam izgubila kontakt. Poslije raspad Jugoslavije, ovo ono, i tako dalje. Ja žalim se njoj, kažem, pa Žana, meni nekad lice dobro, a nekad nije, pa više sam nezadovoljna nego što jesam. I ona meni kaže, hoćeš da probaš jednu kremu? Ja sam pravila mojoj šefovici. I ona mi ovako kaže, Žana, to je za mene sve po propisu. Kaže, imam recept, hoćeš da probaš? Kažem, ajde, probat ću. Odnesem ja taj recept u apoteku, napravim mi kremu. I ja vidim, recimo, prija mi krema, nije kao neke, onda nije bila kriza, ja mogla sam da kupim šta hoću. Kupim skupu kremu, ono još gore, samo vrisne lice. Nije bilo, nema veze da li je skupa krema ili nije skupa krema. Meni nije prijala, nisu mi to, kad je taj poremećaj bio, meni nisu prijale. Nije bilo bitno što je skupa krema. I ja vidim, ova krema mi prija, ali nema baš efekta kako bi ja očekivala da mi spadaju bubuljice dadne. I ja eto tako počnem da proučavam te supstance, počnem da kožu, ovo, ono. Ja samo izmenim odnos. Sve te iste supstance, samo odnos izmenim. I to je ta moja krema. Posle sam napravila krem masku, tonik i tako sam kompletirala. Imam tu neku kozmetičku liniju. Fantazija, zove se Fantazija. A u stvari što se zove Fantazija? Jedna moja prijateljica, ona i njena ćerka nisu mogle nikakve kreme da koriste. Ja namolim, dam joj malo ovoj čerki, hajde probajte, samo probajte. I kad smo se mi čuli telefonu, ja pitam kakva je krema, ona kaže Fantazija. I kad sam ja birala posle ime za kremu, moj suprug je hteo da bude Božidarka ili tako nešto. Ali toliko je to meni bilo lepo, Fantazija, da sam ja ostavila Fantazija.
Na koji ste preparat najponosniji? Najviše sam ponosna na preparat Genital. Taj preparat mi stvarno, neću da kažem pravi čuda, ali on daje život, donosi život. Beba je rođena, ja stvarno ne znam koliko više. A to je jednostavna primjena, to je melem koji se stavlja na vaginalni otvor i regeneriše ceo reproduktivni sistem. Znači šta god da je, sve ide uporedo. Ciste, miomi, ranice, polipi, sve vrste bakterija, virusa, gljivica, bolan ciklus i neredovan. Zamislite, jajne ćelije poporavlja i kvalitet i brojčano. Sa jednom dozom se oporave jajne ćelije. A za supruga, kad je manjak spermograma, imam samo savete. Znači, dok žena radi ovu terapiju mjesec i po dana, otprilike mjesec i po jedna doza traje, suprugu se popravi spermogram od 20 do 25%. Stvarno nije malo. I to bi moglo vrlo lako da se reši jednostavno i primjena jednostavna. Za muški sterilitet, stvarno kad je manjak spermatozoida, samo je bitno ishrana i još neke sitnice, sve sam ja to napisala i kome treba ja samo pošaljem. Svaka žena kojoj je suprug tako, ja pošaljem. Tako dalje. Da. To su potpuno prirodne preparate. To je 100% prirodno. Svi su moje preparati napravljeni od apsolutno prirodnih supstanci. Znači, nema ništa što nije prirodno. Nikakvih kontraindikacija, ni jedan preparat nema nikakve kontraindikacije. Ali melem Genital, vrlo sam, kažem, najponosija sam za njega. Jer zamislite kad žena ne ode na operaciju, nego izleči miom. A izlečila je miom žena od 18 cm. Znači, ne milimetara, nego santimetara. Tako da, to je bila žena iz Crne Gore i to je bilo odavno, Boga mi, možda ima i 15 godina. Do tada sam ja, to su sve bili početci, znate kakvi su početci. Uzme sad neko, pa posle pola godine, pa posle dva mjeseca, pa posle godinu. To sve išlo tako teško i teško i polako. Pa onda preporuči me neko ovome, pa onome, pa tako jako. Prve godine su prošle stvarno u ispitivanju i kažem dosta teško. Međutim, kad se ona javila i kad je rekla 18 cm i sam ja do tada imala miome po 5-6 cm, 7-8 najviše. A kad je rekla 18, ja kažem, znate šta, stvarno je ogroman. Uzmite jednu dozu pa idite kod lekara. Tako ćemo da znamo tačno da i vi budete sigurni da li ćete da nastavite. Znala sam da ne može od jedne doze, ali da i ja budem, da znam šta se događa. Ona uzme tu dozu i posle kad je otvila kod lekara, on je zagledao i kaže, da li je moguće, kako je moguće, miom se smanjio, pa premeravao. Kaže, Boga mi, miom se smanjio. E sad kad je ona čula lepe vesti, ona mu kaže, doktore, ja uzimam neki melem iz Beograda, samo stavljam na vaginalni otvor, isparenje ide unutra, inhalatorno djeluje, ništa drugo. I hvala Bogom bio pametan, rekao, nastavite. Na drugoj kontroli smanjio se, na trećoj, na četvrtoj nema ušte. Znači, sa četiri, ona je potrošila 4 doze, ali nije išla na operaciju. I vrlo jednostavna primjena i bezbolno, bez ikakvih kontraindikacija i tako da ona je izlečila najveći miom, a imalo ih je more razno raznih. A recimo vodena cista, ranica, polip, sve vrste bakterija, virusa, gljivica, jajne ćelije se oporave, zavaljena materica, to sve sam prvom dozom. Uglavnom sa prvom dozom. Rijetko se desi da treba druga doza. A kad su miomi veliki, čvrste ciste kad su velike, onda treba 2, 3, recimo, to je ženi 4. Tako da, što se tiče tih ginekoloških problema i što je najvažnije, djeluje uporedo na sve anomalije i nema nikakvih kontraindikacija. Znači, sve je 100% prirodno. Tako da, kažem, za njega sam najviše ponosna, jer rođeno je mnogo dece, ja više stvarno ne znam, odavno sam prestala da brojim. Rođeno je mnogo dece, stvarno. Imala sam nekoliko žena sa zavaljenom matericom, doktor im rekao, ako ostaneš trudna, bit će pravo čudo, jednoj, drugoj, trećoj, sve imaju decu. Ali to je sitnica za ovu terapiju. To ne treba ni cela doza. Međutim, neprohodni jajovodi, što recimo lekari to i ne pokušavaju, oni samo šalju na vantelesnu. Neprohodni jajovodi, kad su totalno neprohodni, oslobode se sa 100% sa 3 doze. 100% se oslobode i žene ostaju trudne i rađaju decu normalno. Koliko traje jedna doza? Jedna doza traje oko mjesec i pol dana. Naravno, kad je ciklus ne koristi se, tad se pauzira.
Otprilike oko mjeseci, po ne mora biti u dan, ali tu je negde. Tako da ta jedna doza, ja neću opet da kažem da pravi čuda, ali stvarno daje fantastične rezultate. Stvarno daje fantastične rezultate. Biljke nekada pomažu kada medicina za taj... Da, da. Pa ja opet kažem, ne mogu sve ni biljke, ne može sve ni medicina, samo Bogu je sve moguće, Bogu je sve moguće. Ali u svakom slučaju ne može sve ni medicina. Svi mi to znamo. A desi se da ne mogu sve ni biljke. Ali ja stvarno imam veliki uspeh. Ja ne da sam zadovoljna, nego sam prezadovoljna. Ja prosto nisam očekivala toliki uspeh. Ja sam to mislila samo radi steriliteta. Ali kad sad ja pogledam dok se izleče jajovodi sa 3 doze, sve ostalo sitna stvar. Policistični jajovodi sa 1 dozom, vodene ciste, ranica, polip, miom, manji miom i manja i cista, ako je čvrsta, ona nestane sa 1 dozom, ali ako je velika ili veliki miom, onda treba više. Međutim, stvarno sam prezadovoljna. Mogu da kažem da sam stvarno prezadovoljna. Drugi preparat koji imate je dojmel. Pa sad ako hoćemo po važnosti, što je najvažnije. Drugi preparat je dojmel. On rešava probleme izraslina u dojkama. Naravno, benigni. Ja uvijek pitam ženu je li bila kod lekara. Šta je lekar rekao? Za koliko je kontrola? Ako je kontrola za najmanje 3 mjeseca, 4, 5, 6 i tako dalje, ja kažem uzmite. Ako je rekao hitno ovo, ono ja svakome savjetujem. Nemojte čekati, nemojte da rizikujete život zbog te su operacije stvarno uspešne. Oni to ceku malo više i uglavnom su uspešne. Ali kad ima vremena, ja kažem ok. Najčešće sa 1 dozom, ona traje malo više, nekoliko mjeseci. U stvari sve zavisi da se maže jedna ili oba dve. Ali traje malo duže. I uglavnom sa 1 dozom, kad ode žena na kontrolu, nema ništa. Sad ne samo to, nego su žene, znate kako, radozavlost je čudo. Žene su to, recimo žena je mazala na ciste na bubregu. Ode na kontrolu, nema ciste na bubregu. Neka je davala svom suprugu za prostatu, ciste na prostati. Ode na kontrolu, nema cisti. Tako da su sve žene same probale za ovo, za ono i tako dalje. I sad meni ovako nekoliko njih kažu, vi ne znate šta imate za dojmel. Šta su god ko probao, pored dojki, pomaže. Pa onda razmišljam logički, cista je cista gdje god da je. Da li je na bubregu, da li je na pankreasu, da li je na prostati, da li je na jetri, da li, cista je cista. Je li ovo je unutra, nije ovo spolja, ništa. Znači, on to djeluje preko kože i tako djeluje, preko kože djeluje na unutrašnje organe, tako da to sve dovodi u najbolji mogući red. Tako kažem, nekoliko puta sam čula tu rečenicu, vi ne znate šta imate, upravo za dojmel. Mada sam ja najponosnija za genital. Jer kad se rađaju deca, nema ništa bolje od toga. To bi bilo... Supkos? Supkos, taj prvi preparat gdje smo mi bili zajedno, taj prvi intervju, to je preparat, to ja nisam imala problema, imala sam uvijek dobru kosu i jaku, ali to mi je prosto bio izazov. Ja kako ste mi došli na ideju uopšte? Ja prosto nisam mogla da zamislim da tu ne može ništa da pomogne. Sekund, ja moram da prekinem. Kako ste mi došli na ideju da biljkama lečite ćelavost? Pa znate što? I o tome sam puno razmišljala. Prvo sam razmišljala zašto je ćelavost uvijek gore na vrhu glave. Nije dole, nego na vrhu glave. Najčešće tu zalisi taj deo. Najčešće ljudi dole imaju kosu, retko koje je skroz. To su ni najteži slučajevi. Prvo, normalno, mora se pogoditi šta treba, šta nedostaje da se pothrane ćelije. Ja sam išla na tu temu. Da se pothrane ćelije, kao što recimo njiva se pothrani đubretom, para bolje daje rezultate. Znači da se ćelije pothrane, da se neguju. A drugo, ja sam po nekom mom skromnom mišljenju došla na ideju da je stres najviše... najveći krivac u stvari, ako se može tako reći, za opadanje kose. Vi znate, ranije nekad ljudi su osedeli pa su bili samo sedi, ali nisu bili ćelavi. A znate kako se ranije opušteno živjelo? To nije bilo ovakvih stresova, ni približno kao sada. A gledajte zadnje vreme.
ne samo muškarci, nego i žene i deca. Deca. To je stvarno čudo. E sad ja recimo predlažem kad se to namaže da se odleži blago glavom nadole, da se slije to krv, da prihvati tu hranu. Pogotovo pošto je gore najviše fali kose. Ali stvarno pogođen je sastav, ono što nedostaje. E tu je bilo proučavanja. I stvarno eto tako da u početku, znate kako, hoće li neko da proba, neko hoće, neko neće, ovo ono, tamo vamo. Pa kad sam bila na sajmu, dođe čovjek, imao je oko 70 godina. I on se zabavio kod mene i gleda šta imam ovo ono, vidi preparat za kosu i kaže da li može meni da nikne. On nema ništa. Samo crne staračke pege, ali crne staračke pege. Baš ono, puno pega. E sad, od tada sam ja sve imala mlađe muškarce i razređena kosa, opada, malo zalisi, tamo nije bilo toliko. On je bio baš drastičan. Ja kažem, pa ja se nadam da može, ali moram da priznam da sam i ja malo bila sumnjičava. Zbog njegovih godina, sve slabije funkcioniše i tako dalje. Međutim, uzme on to za sebe i uzme genital za ćerku. Ćerka nije mogla da zatrudni. E sad, to je bilo, dobro znam, zapamtila sam, to je bio septembar mjesec. Zove on mene negde odmah posle nove godine da mi čestita novu godinu i kaže, ako se sećate, jedan stari gospodin, ja sam uzao kod vas. A to su bile te godine, posle one sve muljavine, pa je bilo, ljudi su išli po sajmu, prosto onako vidim, idu ljudi, nigde ni ne gledaju. I bili su prosto ljudi izgubljeni. I kako da se ne sjetim, da li još neko uzo, on, sjećam se njega, kako se ne bi sjetila njega. Pogotovo to je to bilo drastično, mislim, ono, ko se nema ništa, samo crne pege. Kažem, da, sjećam se, kako da ne. I on kaže, hoću, ja bi došao, kažem, ali sad, kaže, moja ćerka je zatrudnela, sad hoće njene drugarice da uzmu to, sad zbog čega, koja hoće, nemam pojma. Ja bi došla bi moja ćerka da uzme za nju, za te njene drugarice. I ja kažem, drago mi je što je ćerka ostala trudna i voljela bi nju da upoznam, ali voljela bi da vidim i kosu. Najviše bi voljela da dođete oba dvoje. I ipak dođe on sam. Uzme on za te drugarice, ja vidim kosu. Kosa koliko je mogla da izraste od septembra do januara, tako, otprilike. I to ne samo, neću da kažem da je bila gusta kao mladom nekom, ne, nije. Bila je malo ređa, normalno, ali imalo je kose lepo, kako nije imao ništa, lepo imao kose. I nije bila ni bela, nego imalo i crne i bele i sive, bila šarenkasta. Ali što sam primetila, nema nigde tih pega. Pege se izbrisale, nema ništa. I tako da, sad njegova ćerka, jednom kad sam bila na sajmu, posle nedovalja, posle toga, ja jednom držim dete, mislim da je to na sajtu mome. Ona je bila sa malim detetom koji je rodila sa tim melemijom genital. I mi smo se slikali. Ja mislim da ja držim dete, to njeno, i tako da držim kremicu. Mislim da je takva slika na mome sajtu. Da. Kada pravite vaše preparate, koje biljke su vam najzastupljenije? Koji su to? Šta najčešće koristite? Pa sve zavisi za koji preparat. Jedne su za jedan, drugi su za drugi, treće su za treći. Ima i drugih substanci, nisu samo biljke. Ali to prosto mora da se pogodi kombinacija koja će da daje rezultat. Jer ja ni jedan preparat nisam odmah uzela, da se razumemo, ja ni jedan preparat nisam odmah uzela ispravnost zdravstvenu. Jer šta će mi to ako ne pomaže? Ja prvo istražim da li je dobro, da li je sve u redu, pa tek onda. Kao i za tu kremu, dok mi ova nije rekla, ja nisam. Ja sam sebi rešila, pa ona, pa još neke su rešle. Nije mi palo na pamet da uzmem, ali to je bilo prvo. Ali sve ove preparate, ja nisam ni jedan prvo uzimala zdravstvenu ispravnost, nego prvo na dobrovoljcima, naravno, ko hoće. Ja znam sigurno da neće da škodi, a ako hoće, ljudi probaju. I tako da sve te preparate sam prvo ispitala učinkovitost, pa sam tek onda uzela zdravstvenu ispravnost. Vaši preparati su otestirani i priznati su? Svi su otestirani, tako da ja nemam ni jedan preparat koji nije prošao atest. E sad, recimo, imam zadnje za staračke pege.
Možda i ne bude zadnje, imam još nešto u ideji, ali to imam, to još nisam dobila, nisam u stvari ni tražila. Treba to da zatražim taj atest, ispravnost, pa tek onda da uvrstim njega. A imam još neke ideje, ali dobro, o tom potom. Dobro, a fantazija? Fantazija je kozmetička fantazija, linija. Fantazija je kozmetika. Dobro, kako vi, kada na svakom ćošku imamo plastične hirurge i hijalurone ili pa kozmetiku? Pa jeste, ali da vam kažem, ja ako ide od usta do usta, ako ljudi kažu nekom poznaniku, ja sam uzimao to i to i ako ljudi veruju, onda... Pa eto, prvo i prvo, to su ipak sve zdrave supstance. Znači, to je izuzetno zdrava kozmetika. I ništa ne fali zdravoj koži da se zdravo neguje. Jer zašto bi čovjek rizikovao da dobije pege, bore, ovo ono. Ovo zaustavlja i pege i bore. Zaustavlja starenje u nekom, koliko je moguće, naravno. A mogu da je koriste normalno dvojaka, ima dvojako dejstvo. Mogu da je koriste oni koji imaju problema, znači guljice, mitisere, rošava. Čak su neki uzimali za psorijazu pa su jako zadovoljni. Što ja nisam ni očekivala uopšte. Jedna žena, pa imate li šta? Pa ja kažem, možete da probate. Kad se ona meni javi, kaže, ja o godinama sam se mučila, ja nemam problema, meni to sve lepo nestalo. Mada ja lično mislim, i za kosu, i za kožu, ma bukvalno za sve, samo koža i kosa prvo osete da stresovi najviše utiču. Da stresovi. Da najviše tu poremećaj taj od stresova. Ali naravno, ima i drugih faktora, normalno. Recimo za kosu štitna žlezda, ako nije u redu, kosa će da opada. Da, naravno. I tako dalje, normalno, zdrava ishrana je dobra za ceo organizam. Ali neke mi žene kažu, pili smo čuvarkuću med, pa nije mijom otišao. Pa naravno da nije, jer to je na takvom mestu da koliko bi trebalo da pije čuvarkuća i meda i ne znam šta da bi to otišlo mijom. To je dobro za ceo organizam, zdrav je med, zdrava je čuvarkuća. Ali neće da nestane cista mijom, to neće da nestane. Mnogo mi je njih reklo. Pa onda na forumu, ništa, samo nož. Kad čitam neke forume. Kao, nema ništa, pila sam to i to, pa ovo pa ono. Pa da vam kažem, pa neke kapi, pa čajeve, pa ovo. Ali ja da vam kažem, lično mislim da ciste miomi ranice ne pomažu ni čajevi, niti neke tinkture. Sve što se pije i jede, što se oralno uzima, da to ne može. E sad recimo ono što ne smijem da zaboravim. Recimo kad se genital malo, kad je ušao u narod, kad se malo pročulo za to, za dejstvo, za kakve to daje rezultate. Međutim, firma neka je, jel smijem da pomenem? Probajte. Firma iz Novog Pazara Arabeska, ona preuzme ime i samo doda L na kraju. Ne, S. Genital S. Moj preparat je genital, a ona je genital S. E sad oni verovatno su išli na tu foru da to neće ljudi primetiti. I mnogi ne primećuju. Ja mi se žena kaže, ja sam uzela genital vaš. Pa još neke, vi ste firma Arabeska, rekao, ne, nisam ja firma Arabeska. Vi u stvari imate, nikako. Ratujete sa piraterijom, ili tako? Da vam kažem, pa ne samo to, nego ja nikada... Kopiraju vam proizvode. Godinama ja nisam imala nikakav komentar negativan, dok sad recimo nekoliko komentara ima. Ja vjerujem da je isto podmetanje, da je samo podmetanje. Zašto mi proglašeni ste za najženu 21. veka? Pa najžena, ja mislim da je to Ko vas je to proglasio i zašto? Pa to je bila neka organizacija, sad ja da... Inovativna. Da. Oni su mene pozvali da dođem, ja sam išla i dobila sam taj pehar. To je bilo puno njih. Te godine je bila, sećam se, Snežana Đurišić. Mislim da je bila neka makedonska pevačica. Bilo je raznih profesija, privrednika ovih, onih i tako dalje. To je od njih, a ovaj je beogradski pobednik. To isto su me pozvali. Znate kako pronađu me? Pa znate da me pronađu, da su mene i sa ova udruženja su me pronašli tamo, šta ja znam po tim inovacijama, šta sam prijavila. Oni su me, pa sam onda bila u nekim udruženjima učenjena i tako dalje. Tako, mada zadnjih godina to slabo i ne ide mi, i nemam ni vremena i ne mogu, ali sam išla, imala sam neka udruženja i to. Oni su me sami pronašli. Valjda kad se nešto novo prijavi kao patent i ono nije pronađeno. Da li imate predstavu koliko je ljudi kojima ste pomogli svojim preparatima? Mnogo, mnogo. Ja mislim da su bar hiljade. Jer ja to imam, genital imam 26 godina, 27 negde.
I za sve to vreme, u početku je išlo traljavo ovo ono, ali posle je počela preporuka i ovo je ono i sve drugačije je bilo. Ali stvarno mislim da ih je mnogo. Dece, ja sam u početku brojala, posle sam prestala da brojim. Tako da koliko ih je rođeno i stalno čujem, pa znate šta, ovo ste pomogli, rodila je dete, pa ovo ste pomogli, rodila je dete. Skoro me žena zove iz Novog Sada, ona je otišla kod lekarke na kontrolu i lekarka utvrdila da je trudna, a bili su jajovodi zapušeni. Sad priča ona sa mnom dok je kod lekarke i ta lekarka je tražila da i ona priča sa mnom. To je skoro bilo. Pa jedna žena iz Požege zatrudnela, pa sa svih strana, pa jedna žena iz... Mislim da je iz Vršca. Imala je minimum 9 cm, njoj se sa prvom dozom smanjio na 4. I ona kad je bila kod doktorke, doktorka je rekla, izbjegli ste operaciju. Kaže, ja sam to, Boga mi sve njozi pokazala šta sam ja koristila. Pa dobro, ako. Jer da vam kažem, meni puno doktorica uzimaju. Uzimaju za sebe i puno me preporučuju. Jer znate, vjerovato kad žena dođe, pa nema mioma, nema ciste, ili je zatrudnela, ili ovo, ili ono. Onda one uzmu telefone i preporučuju me. Ili kažu, ja te se Boži darki, ili i same imam doktorica koju uzimaju za sebe. Tako da. Znači, vi ste na mala vrata, u stvari, vas zvanična medicina na mala vrata priznaje, je li tako? Pa, moglo bi se reći tako, da. Da. Vi verujete u biljke? Da, u biljke verujem, naravno. Kako da ne? Kako da ne? I te kako. Ne samo biljke, ima još neki substanci koje su izuzetno zdrave, ali biljka naročito, naravno. Kako da ne? Ja recimo preporučujem travu, ivu i crveni zdravac. To je za sve bolesti dobro. Za krvotok, za srce, za bubrege, za jetru, ma bukvalno za sve. Kogod se nešto loše osjeća, ali ne treba piti jedan čaj stalno. Treba piti jedan čaj dve nedelje, pa drugi, pa treći, pa četvrti, pa se vratiti ponovo. Ne treba znači uvek piti samo jedan čaj. Tako različite. Ali nisam za mešavinu. Neki mešavinu, ali da vam kažem, prvo je prvo, neki se čajevi kuvaju različito, spremaju se različito. I vrlo je bitno da se čaj sa čajem slaže, da nisu u nekoj kontra smeru. Tako da ja sam ličio za čajeve da se piju posebno i da se menjaju. Odakle vam stižu biljke? Pa imam sa raznih strana, imam sa Stare planine, imam nešto sa Tare, imam sa nekoliko strana, imam da mi stižu sa tih ekološki zdravih područja. Uglavnom to gledam. A postoji neki poseban tretman za biljke kad vam dođe? Pa naravno, svaka biljka ima svoj, kako se gaji ili ako se ne gaji, ima kad se bere, kad se suši, kako se suši, sve to ima. To ti ljudi koji se bave biljkama, oni to znaju, kako ih spremaju i tako dalje. Međutim, ne može svaka biljka isto da se tretira. Tako da svaka ima svoj proces. Koliko vam treba vremena da napravite jedan preparat? Pa vremena ne treba mnogo. Zavisi neki više, neki manje. Najviše mi vremena treba za dojmel. On mora da stoji neko vreme pa da se onda... Međutim, genital pravim odmah, samo supstance sve koje trebaju. I ove druge. A dojmel mi treba vreme da kad se napravi, da on stoji u tom sastavu, pa da se posle razgreje, pa da se procedi, pa da. I posle kako ga, je li potrebno neka specifične neki uslovi u kojima se ti preparati čuvaju ili? Pa ja svakom predlažem i na upustu piše da se čuva u frižideru.